Svrak je koje govore. Svračiji hotel nema mesta. Za prodaju nekretnina. O, tražite smeštaj, ne tražite više. Imam nešto upravo za vas i vašu ženu. Fenomenalno, eno tamo gore, tamo gore. To je nešto izvanredno. Pogledajte, pogledajte. Hvala, hvala, hvala. Dobro ste prošli. Dopašće vam se, vidjet ćete kad... Za iznajmljivanje. Čekaj, molim te. Čekaj. Ne. Dolazi. Zavaži. Ja kažem, ne dolazi. Ne pada mi na pamet. Nećeš uspjeti. Zavaži. Gazda kaže da malo utišate. On bi da spava. Spava. Šta kažu? Gledaš svoja posla, a oni će svoja. O, ja ti kažem, ne, nećeš. Ako se me davate, mi ćemo neće ovo, evo šta ti imamo ti. Dobro jutro, sugrađani. Imate li svrak u svom domu? Ako imate, onda ste vrlo srećni. Svraka je najšarmantnija ptica na svetu i najbolji prijatelj svakog farmera. Budite nežni i pažljivi prema njoj. Zapamtite, svrake zaslužuju vaše poštovanje. Bravo svima! Evo, imam upravo ono što vama treba. Nešto što će izlečiti vašu glavu. Evo šta ću. Ne boli me glava. Boli te, Bunaseru. Tu zna što će sada biti. Senka zna. Bos! Well. Divan Cvetić, to je bilo zabavno. Ajmo ponovo.
dušo, zamoli susede da budu malo tiši. Dušo, zamoli ove nove susjede da budu malo tiši. Molim te. Hehehehe.